ja njemu ovako nešto da uradim, da uđe neki bilo koji frajer, da se zaljubim, da ušiju ne bih izjavila ovako nešto. Znači, da ušiju da se zaljubim, da odlepim za nekim ovde ne bih to uradila. Jer imam poštovanja, sam provjela godine koje dane sa njim. Poštovanje imaš, bre! Rekla si za te stvari imam! Mrš, bre, tamo, mrš napolje! Tamo ti je mesto. Pa ću onda priča o poštovanju, veko zajepava ovde. Jesam ja lud ovde, brate mi. Jesam, aj reci, sam lud ja, brate. Ko u poštovanju ona priča, bre, prijavljam kod mene kući, dođe ovde i kaže, to je veko zajebava, bre, ovde. A dobro, nisi niti Cvečka. Saška, ne me zajebavaš sad ti, i ti, brate. Ajde, seri sad ti, Saška. To je bolesno što je uradila, bolest. Dobro, jesne. O tome priča, okay, jesne, kako ali, poštovanje. Ali ona je tebe gledala što ti radiš ovde. Umire! Jer ja, pa vidite ćemo, alo, dečko, šta si umislio da si ti, bre, alo. Ali ja te znam. Alo. Ali ja te znam, razumeš? Ti moraš da pričaš što hoćeš sad.